najbolja top 10 lista dizajnerskih parfema za leto 2024. godine. Idemo! Ćao parfemičari moji, dobrodošli na ovaj video posle skoro desetak dana. Izvinite, jurio sam priču, znači videli ste sve ovo i event i svašta još nešto oko brenda, oko parfema. Uspeli smo da parfem bude na sajtu Fragrantica, to je pun miris kako god i tamo možete pogledati kompletne note i sve ostalo, tako da jako sam srećan i ponosan zbog toga i verujte da i ja i Nikola ne možemo da vam to opišemo koliko smo zapravo srećni, pogotovo što se tiče reakcije i oduševljenja ljudi na ovaj parfem. Imat ćete u opisu link za poručivanje i tu je i travel set, tako da eto, ko još nije, a želi da proba, eto, ima dve opcije, pa može da testira do mile volje. A pošto sam ostao dužan, svakako će ići jedna moja full recenzija nakon i Mašine i Žarkove sa njegovog kanala, eto, ali ostao sam dužan da vidite zvanično kako izgleda sama kutija i otvaranje kutije. Kutija je na magnet i ovakva kutija zvanično na svetu ne postoji nigde. Znači, niko nema ovakvu kutiju od milion drugih brendova, naravno, nije sad to kao, ne znam, Serađov kvalitet ili Rođo, one preskupe, ali stvarno, eto, malo drugačija priča od svega što ste videli, pa kad se ovako otvori, eto, može da stoji faktički i na postulju. To je faktički stoji da se lepo vidi Mythology Parfums i naziv parfema. A sada da idemo na 10 najboljih parfema dizajnerskih za ovo, nadam se, toplo leto. Krenut ćemo, ovde su, znači, gledao sam da napravim listu već viđenih zicera, klasičnih, neko ko taman ulazi u ovu priču i nekih malo, eto, tako dobrih, otmenih, ozbiljnih priča, pa da krenemo sa 10. mestom, a to je da, Jeremy koji forsira ovo 10 godina, Nautica Voyage, 10. mesto, šta je suština kod ovog parfema? Ovo je jedan od onih baš plavih shower, gel, fazon, vodenih parfema, mene je lično smorio, ali za svako ko želi da uđe u priču parfema i eto, želi da miriše sveže, čisto, što, ono, realno, ne postoji devojka koja to ne voli i ne postoji osoba na svijetu koja ne voli tako da miriše primarno, da znači da odiše čistotom i čistoćom. Nautica Voyage je pravi potez. Zašto 10. mesto? Već je to viđeno, već je to svašta nešto u hajpu. Eto, realno i negde onako možda i da kažeš smorilo, ali uvek će biti jer zaslužuje baš zbog tojih svih svojih kvaliteta i parfum koji se može jedino u Srbiji naći, znači ovo nije sponzorisano, niti je bilo šta, oko toga Noli Fragrances, parfumerija, to je noli.rs, sajt, 200 ml ovog parfema košta manje od 50 evra, eto, čisto da znate, znači poenta, nemojte da vam drugi neki sajtovi tamo nešto rade, prodaju neku maglu da ovo košta 70 evra, ovo košta manje od 50 evra, komerc pakovanje 200 ml. Za svako ko želi da bude čist i da miriše okupano, taj fazon, Nautica Voyage. Sada još jedan parfum koji isto tako negde traje 4-5 sati, ali isto ultra dopadljiv. Parfum koji nikad mi nije donao nijedan loš komentar i zbog svih tih nekih komplimenata koji mi je donao mora biti na listi. Parfum dolazi od kuće Versace, parfum se zove Versace Eau Fresh. Ultra slab, možda je malo i slabiji od ove kako se zove Nautike, ali po meni malo lepši miris, malo više citrusni, iako je plav dosta, podsjeća negde neka paralelna Versace Parfum, ali taj parfum ja generalno ne koristim, iako je prelep, samo zato što onako baš je low što se tiče trajanja tih nekih stvari, ali odlični su za neki 3 sata dobre, sveže neke letnje avanture, ili sipaš dekand ili kupiš ponez bočicu i jednostavno se došpricaš svojim parfemom, to jest ovim parfemom ili kojim već, pričam kad su generalno parfemi slabi, ali ovaj parfem, kažem ti, zbog tih malo dominantnih citrusa, jedan od onako baš lepih, svežih zavonih, prijatnih parfema, znači prijatan parfem, uvek ćeš biti zapažen, niko ti neće reći ništa loše, ništa negativno kada koristiš ovaj parfem i ovaj jedan od onih parfema koji bi pravio listu top 100 parfema koji trebate imati u kolekciji uvek i zauvek, verujte da mi je bilo pola ove liste ovde, tako da sveži fazon, ko voli Versace Parfum voleće i Versace Eau Fresh, tako da više ne bude Versace ćećeće. 9. mesto najbolje liste dizajnerskih parfema za leto jeste Versace Eau Fresh. Ako voli baš i baš je onako naložen na Nautica Voyage parfem, to jest miris, a želi bolje performanse i trajanje, 8. mesto parfem od kuće Montblanc i parfem se zove Explorer, ali Ultra Blue. Sjećate se kad izašao pre 2-3 godine da sam, mislim, jedini radio tu neku recenziju, nebitno, na ovim prostorima, ali mimo toga, parfum koji, ono,
ista nautika sa malo dominantnim tim dodirom zelenih nota, akvatičnih nota i citrusa, ali u tom pravcu, u tom tipu mirisa. Čak i 80% plus isti miris. Ali sa trajanjem od 5 sati, boljom aurom i boljom projekcijom, tako da ovaj parfem je negde prošao ispod radara. To se tiče svih tih nekih ishajpovanih parfema, da li se to nije toliko pričalo o tom ili ne, ili jednostavno ne zasluže više od 8. mesta, na primjer, na ovoj listi, ali eto, parfem koji po meni, kad god je neko probao ili nosio, da znam da je nosio, uvek je lepo prošao sa lepim komentarima, lepim pričama, i parfem koji ima taj neki twist od te nautike da pređe u to osvežavajuće nošenje kada nosite ovaj parfem. Tako da eto, sve vas, 50 evra košta isto 100 ml komerc pakovanje, tako da ono, po meni, ako već birate između nautike i ovog, ja bih vam preporučio ovaj plav, svež, prijetan, lep parfem. Kakve će biti letnji parfemi nego takvi, ali sa finim trajanjem. 8. mesto, Montblanc Explorer Ultra Blue. A sad još jedan parfum koji je onako dosta jači od prethodnih, ali koji je onako baš citrusni i više ima tu zavodljivu strukturu. Da tako kažem, parfum dolazi od kuće Paco Rabanne, parfum se zove Ultra Red Man. Znači ne ultraviolet, ultraviolet, nego Ultra Red Man. Parfum koji ima najdominantniju notu crvene naranđe u sebi, i ovo je jedan citrusan, crveno-naranđasto citrusan parfem koji traje preko 6 sati, koji odlično projektori, odlično rade, i parfem koji generalno, ono, kao kad bi uzeli rumenka na ultra jakom ventilatoru, doći rasprši i tako tamo nešto da baca, samo što on ima neki, valjda, neku hemijsku supstancu jagode, ovde je crvena naranđa, tako da svež, citrusan, voćno, onako, ta naranđa crvena baš dolazi do izražaja, nije gorka, dopadljiva je, slatka je, kao neki shake od toga, samo u parfemu. Voli taj fazon, isto imate noli.rs, isto nekih 5300, mislim da je ispod 50 evra za 100 ml komorc pakovanja ovog parfema. Ko voli crvenu naranđu u parfemu i želi da plati manje od 50 evra za ovaj parfem, 7. mesto, Paco Rabanne Ultra Red Man. Na 6. mesto dolazi parfem koji se nekako će biti najbolji dizajnerski letnji parfem ove godine, ali zbog dosta komentara i vas i vidu stvarno neki ljudi da komentarišu da im traje manje, slabije, drugačije i to. 6. mesto, Jean Paul Gaultier Le Beau Paradise Garden, ali će uvijek biti u top 10 listi, eto, na granici od top 5 parfema. Stvarno jedna fantastična kreacija Quentina Bicha, okos, citrusi, znači ono, dodir disumano parfema u ovoj letnjoj boci. Meni odlično traje, iskren da budem, stvarno odlično, i grmi s mene i sve to, odlika kvaliteta, znači od do kože mnogo ima taj moment što se tiče tih hemijskih reakcija kože i parfema, ali parfem koji je meni donao uvek kompliment i kojem ja stvarno srce toplo preporučujem da imate u svojoj kolekciji, jer ovaj parfem je onaj parfem kojom svako treba za svaki dan, za šetnju, za teretanu, za more, za izlaske, za bilo šta. Ovaj parfem pokriva apsolutno sve moguće situacije, tek tako. Ko voli plus taj zeleno, plavo, citrusni kokos fazon, ja mislim da iskreno boljeg parfema od njega nema, ali kom su bitne baš samo performanse, eto, zbog komentara x ljudi gde im stvarno traje ispod 6 sati, ima dobar, ogroman procenat koji im traje preko 8, gde sam ja sreća. Ovaj parfum je na 6. mestu najbolje dizajnerske liste parfema za leto 2024. godine. Jean Paul Gaultier Le Beau Paradise Garden. Dođe smo do top 5 parfema i sad vam predstavljam najbolji parfem koji je po meni ono najbolje da se nosi leti samo uveče. Parfem dolazi od kuće Prada i parfem se zove Luna Rosa Ocean, ali Eau de Parfum. Nisam probao ovaj novi Intense Elixir, kako se zove, ali ovo je po meni najbolji parfem koji možete da nosite leti uveče. Jako potentno, muški, dominantno, opet sveže, ali ima tu malo težinu tog nekog. Na granici da ređe iz ultra light u ultra jako parfem što se tiče nota, ali su to pogodili time da ovaj parfem je mnogo bolje od Eau de Toilette verzije, mnogo gušći, začinjeni i jači, više muški parfem, ona je baš light, ali zato ovo ako nosite leti uveče, nema greške. Košta nekih koliko već, 80-85 eura za 100 ml, ima ta grupa, vidite na noli gde već, jedan od onih parfema koji stvarno zaslužuje pažnju i preporučujem da ga nosite samo leti i samo uveče. 5. mesto, Prada Luna Rosa
Ocean Eau de Parfum. Dolazimo u četvrtog mjesta i ovo je po meni najbolji letnji parfum dizajnerski ikad koji je napravljen, ali četvrto zato što ga nema i jedva se pojavljuje. Znate, moj omiljeni parfum za leto dizajnerski jeste Bulgari Aqua Amara. Ovo je takav greš što nema više. Znate koliko hajpam ovaj parfum, koliko ga volim, koliko je mega i genijalan i sjajan i koliko je brutalno i kvalitetno odrađen. Vodeni touch morskog neke priče, miksan sa citrusima, svež, ultra jedinstven i unikatan i fantastično radi, koji stvarno ne razumem koju su tu notu oni ovdje stavljali pa su morali da ga ukinu. Majke mi, stvarno ne znam, oprostio bi mu da ga radi i dalje da treba pola sata. Znači, toliko mi se sviđa, ali eto, i dalje može da se nađe negde, ja imam sreću da mi je ostalo nekih 30-35 ml prvog bača, ovo ću ljubomorno da čuvam dokle god sam živ, kad god mi ispadne prilike ja kupim Bulgari Aqua Amara parfum, tako da ono, po meni naj parfum ikad, ali zato što se teško nalazi, stavljam ga na četvrto mjesto ove najluđe liste dizajnerskih parfema za leto ove godine. Bulgari Aqua Amara, četvrto mjesto. Sada imam parfum koji je ono uvijek prisutan, uvijek tu, koji odlično traje i zato ga uvijek stavljam, ali ga stavljam da vam skrenem pažnju, znači treće mjesto ove najbolje liste, najluđe, jer možda će uskoro da se ukine. Parfum dolazi od kuće Dolce & Gabbana, parfum se zove Light Blue O Intense. Šta da vam pričam, sve znate, čisto, sveže, vodeno, isto malo morsko, citrusno, svedeno, gospodski i za bazen, i za žurku, i za teretanu, isto svestran parfem, onako versatile, obuhvata svaku situaciju, priliku, možda ga nosite i ujutro, i preko dana, i uveče, sa leti naravno, i parfem koji ono uvijek će skupiti kompliment, uvijek će fantastično da se osjećate dok nosite ovaj parfem, nikad nećete da dobijete stvarno neki loš komentar kada nosite ovaj parfem, kao što rekao, lagan, voden, svež, kakav treba da bude letnji parfem. Fino traje, požurite, nabavljajte ga dok ga ima. Da, 200 ml boca već se gasi, već nestaje. Njega imate na noli, odite, pogledajte i zgrabite ovo što pre dok ne bude skroz nestalo. Kažem, stvarno jedan od najboljih dizajnerskih parfema, pored Aqua Amare. Pa, ako mu se već dešava ova sudbina, grabite ovo na vreme. Treće mjesto, Dolce & Gabbana Light Blue O Intense. Prvo dva mjesta sam stavio, naravno, Louis Vuitton parfeme, znači ovome ću da krenem, Pacific Chill i Afternoon Swim, i tu će biti uskoro i Imagination. To su tri najbolje dizajnerska parfema za leto, po meni, ikad napravljena, ali od onih skupljih parfema. Ultra su skupi, tako da ovo je Pacific Chill i ovo je najseksiji parfem što se tiče note kajci u nekom parfemu. Znači, ja pošto sam već krenuo u svoje brendiranje, imam parfem, brand i sve to, vidit ću da eksperimentišem što se tiče miksovanja, na primjer, ova dva parfema, da to bude neki Neptun, Poseidon ili tako već neki tamo možda japanski bog mora ili vode. Da vidim kako se uklopiti voda, kajsija, tako neki taj morski, sveži, voćni prizvuk. Ali evo, sad ću da prstnemo i Afternoon Swim. Tako da, ljudi, ako želite citrusnu bombu, znači nektarine, mandarine i to, to je ovo. Znači, bomba nije sada, to traje 5 dana. Znači, meni stvarno traje uvijek preko 6 sati. Uvijek, čak nekad i 8, izgura bez problema. Odlično mi radi. Afternoon Swim uvijek preporučujem. Te avanture letnje koje možete Au, brate. Kakav layering. Lirinčina, majke mi. Znači, ovo je kad bi još pojačali svoje trajanje što se tiče trajanja oba parfema, da traju koliko, da traju zbiru, ovo je layering i kidanje. Ovo je čudo. Znači, dobijete, znači ovo nisu sad ne znam koliko eleganti, ali ovdje dobijete čistu eleganciju kada lerujete ova dva parfema. Jedva čekam da migne Imagination da vidim kakav je kombo ta tri kada bi lerao. Tako da, ljudi, da ne duži mnogo, najskuplji parfemi, slažem se, ali iz te kategorije su mi najbolji za leto. Louis Vuitton, drugo mjesto Afternoon Swim i odmah zbog najbolje note kajsi u parfemu, prvo mjesto Louis Vuitton Pacific Chill i naravno Louis Vuitton Imagination koji mora biti uvek na ovoj listi. Ja sam nekad, ono, svi mi stavili kao Louis Vuitton, ono, niš priča, u stvari x ljudi, čak i Sebastian i mnogo ljudi mi je rekao da je to jedan od najskupljih i izuzetno kvalitetnih dizajnera u svijetu parfema. To je bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio, da nosite već neke ove parfeme. Pišite u komentarima koji su vaši favoriti, šta vi to volite da nosite leti. Ovo je layering kida, znači kidaju citrus i onda dolazi kajsija da ga, wow, oduševljen sam.
Kao što rekao, mnogo sam srećan zbog lansiranja Mythology Parfumsa Haosa kao prvog parfema. Imate opciju travel i komercijalno pakovanje, imate sajt, sve ćete imati dole. Naravno, ko želi neke dekante da proba isto, imate sve linkove dole. I ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ne zamerite što me nije bilo neko vreme, uskoro stižu još klipova. Stižu novi, ultra odlični klonovi parfema. Tako, za svakog po nešto stiže uskoro. To je bilo to za ovaj klip. Ljubim vas, vaš brat, i vidimo sledeći klip. Ćao!